22. i 23. oktobra u Rumi održan je međunarodni seminar Wing Chuna. Kako se izboriti od stresa bila je jedna od tema ovogodišnjeg seminara. Ovo nije ništa novi event neki ili događaj. Mi radimo ovo već preko 30 godina. Inače, Ruma je jedna od prvih gradova u Jugoslaviji još tada koja je imala Wing Chun klub ovdje, tako da mi u stvari samo nastavljamo. Bilo je tu svega u toku ove skorije istorije, pa nije baš bilo mogućnosti za tako nekim događajima kao sada i da se to postigne na neki nivo, ali eto sad je već malo sve lakše što se tiče te neke logistike i svega. I moja želja je uvijek bila da ja to naravno vratim ovdje u Srbiju sada, tako da kada sam počeo da se bavim sa ovim u Engleskoj, davno pred još neke 2008. godine, to je bila ideja, znači tamo da se nešto napravi, da se to prenese ovdje i da se to sve zajedno stavi, jer u stvari to je glavni cilj i to je što mi radimo u borilačkim veštinama svakako. Znači, borilačke veštine nisu samo borilačke veštine, nego je tu i druženje i razmenjivanje iskustava i svega ostalog, tako da postaje tu nekog truda i rada od unazad već 8 godina, ovo nam je 8. godina da mi uzastopno dolazimo ovdje u Srbiju i družimo se sa klubovima ovdje iz Srbije prvenstveno, znači iz Beograda, iz Šapca, iz Rume i šta znam, pa isto tako iz Makedonije, iz Bosne i onda mi dođemo iz Engleske, iz Poljske, bilo i Grčke i šta znam. Tako da nije to ništa novo, samo je sada dostiglo neki nivo sada što je onako baš na zavidnom nivou i jako mi je drago zbog toga. Da li se iz godine u godinu povećava interesovanje za ovaj borilački sport? Naravno, da, naravno. Pre nego što odgovorim na to pitanje moram samo da napomenem jednu stvar, a to je da mi ovdje lično gajimo neke tradicionalne vrijednosti, što mi smatramo da ne samo zbog borilačkih veština, nego inače je u ovom novom modernom vremenu jako bitno i čak šta može biti jako korisno, te neke tradicionalne vrijednosti koje, opet kao što sam rekao, nisu ovo samo borilačke veštine. Mi ovdje radimo na našem developmentu, na našem razvijanju, razmenjujemo iskustva, učimo našem telu, učimo kako da se ponašamo. I isto tako Wing Chun je veliki, pa ima tu da se uči dosta toga pored samoodbrane, pored borilačkih veština. I stoga bih želeo reći da recimo u zadnjih 10 godina iz mog iskustva, ne samo ovdje nego recimo i u Njemačkoj, u Engleskoj, interesovanje je povećalo se interesovanje, ali u tom nekom smislu gdje ljudi više malo traže taj duh i naravno fizičku aktivnost, što je osnova za zdravu duh, za telo. Tako da se povećalo u zadnjih recimo 10 godina, jer ljudi više znaju o sebi, znaju više o telu svome i znaju šta im odgovara i što je najbitnije, sada je to dostupno nama svima. Pre 30 godina kad smo mi počeli, to je bilo malo onako. Tako da mi je jako drago što pogotovo mlađi, kad kažem mlađi, mislim recimo od nekih 13, 14, 15 pa nadalje, su jako zainteresovani za to i meni je lično jako drago što idu u tom nekom smjeru i što ne gledaju to samo kao neku borilačku veštinu. I zbog toga sam jako, jako srećen, tako da je mnogo, mnogo veće zainteresovanje sada recimo nego pre, to je neka moja observacija. Učesnici seminara na kraju su dobijali diplome. Naravno da je dodala diploma i to ne bilo kakvih diploma. Znači, mi smo svjetska organizacija koja je deo globalne organizacije tradicionalnog Wing Chuna, što znači da mi gajimo jednu tradiciju koja već postoji, kao što sam rekao, 400 godina i mi smo ja sam neka deveta generacija toga, tako da sve što se ovdje radi
je apsolutno verifikovano i gde god da se ode sa tim, to je prepoznato i mi imamo, da kažem, širom sveta imamo naše škole i naše instruktore. Naš grandmaster ili master, kako hoćete, je u Australiji, u Kini, tako da je to sve kako bi ono trebalo da bude verifikovano i ozvaničeno, naravno. Svaki član koji pohađa, on je upisan da je pohađao, to, što posle to ima specifičnu vrednost kada se radi ta neka polaganja i dodela zvanja i šta znam, da. Ti si pre 30 godina, tako si pomenuo, krenuo si u Wing Chun. Kako je uopšte došlo? Pa, bio sam od uvek ja zainteresovan, zato pravo da vam kažem, ne znam baš kako je, uglavnom znam da je to uvek bilo sa mnom. I moram da priznam da nije bilo dostupno toga. I zato sam na početku našeg razgovora spomenuo da je jako bitno, i to je ono što mi ovde pokušavamo da uradimo, da napravimo to mladima i svima, ali mladima više, da bude dostupno, jer je to jako bitno. Ja sam imao prvi problem i Goran i svi moji drugari smo imali problem i nismo imali YouTube i ne znam ti nija šta. Imao si jednu knjigu i nekog možda tamo nešto zna i to je, danas je to se promijenilo, situacija. I ja sam onda krenuo 93. godine sa tim, polako, ne nadajući se ništa, kao i svi mladi, to je ti interesantno, mlad, svi hoćeš da se malo pokrećeš, ovo ono. Dok nisam istražio i prepoznao da tu ima mnogo više nego sama veština, opet kažem, to neko udaranje i ne znam ja, boksanje. Da tu ima malo više filozofije, da tu ima psihologije, mentalnog stava, kineske medicine. Koliko je Wing Chun dobra veština koja te uči koncentraciji, samoodbrani, ističe Marija Petrović-Marković. Preporučujem svima, zato što je to u isto vreme i način života, nije to samo borba, učite mnogim stvarima, da budeš prisutan, koncentrisan, da imaš neki balans sa sobom, da smiriš energiju, da se koncentrišeš, fokusiraš, dobro je za samoodbranu. U planu je da ovaj seminar u maju sljedeće godine traje 2 nedelje. Nema sumnje da će seminar u maju biti posećen kao i ovaj.